Dato je česma na uglu ulice Nišavski odred i Milovana Glišića. Mi smo uradili projekat rekonstrukcije celokupne ulice Nišavski odred, od Trga Republike pa do pruge. Tako da vidjet ćemo da li je, u ovom trenutku ne mogu da kažem da li je predviđeno, da tako kažem, vraćanje ili restauracija ove česme, tako da vidjet ćemo kako je planirano projektom, pa ćemo i onda da vas obavestimo da li je planirano vraćanje česme ili će ona biti negde drugde postavljena.